Jovana, da čujemo i tvoje utiske sa takmičenja. Kakav je bio test, iz čega se sastojao i eto, da li je bilo teško ovo za tebe? Pa, test je bio, nije bio mnogo težak, ali jeste bio težak. Sastojao se iz dela za slušanje, čitanje i pisanje. Pisali smo sastav i ispravili smo greške u rečenicama. U delu za čitanje smo čitali tekstove i odgovarali na pitanja iz tekstova. I u delu za slušanje smo slušali razgovor i odgovarali na pitanja iz razgovora. Jel tebi bi to bilo interesantno? Jeste. Koliko su dugo trajale pripreme za ovo takmičenje? Pa, pripreme smo radili svake nedelje i još nam je dala nastavnica dodatne testove za domaći. Rekla nam je nastavnica da tebi izuzetno dobro ide engleski jezik i pretpostavljam da si vrlo zadovoljan ovim takmičenjem. Jesi uzbuđen pred put u Italiju? Jesi. Jesi pripremaš i ovih dana? Da. Šta te, eto, posebno radite ovih dana? Jel voliš da čitaš knjige na engleskom? Pa, nisam čitao skoro. Nisam čitao nikom. Nisi čitao knjigu iz engleskog. Jel bi se zainteresovao da uzmeš neku knjigu? Bi. Odlično, hvala ti i naravno puno uspeha u Italiji. Hvala.